Veliki šef je poslao važno pismo na adresu Bele kuće. Ovonedeljni vođa Ivan Marinković pročitao je sadržaj pisma i obavestio je zadrugare kakva su pravila za kupovinu u prodavnici. Dragi zadrugari, prodavnica je upravo otvorena. U ovu kupovinu ćete moći svi da idete, svi ćete moći da kupujete, a u radnji ne može biti više od četvoro. Radnja radi od 14:30. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.